Krajem maja prošle godine Petar Jovanović dobio je steonu junicu od ukupno 100 grla koje je grad Vranje nabavio u saradnji sa resornim ministarstvom. Po ugovoru koji je tada zaključio, prvo žensko tele u obavezi je da preda gradu. Oteljena su 44 teleta visokokvalitetnih simentalaca koje će biti raspodeljena vranjskim stočarima po osnovu danas objavljenog konkursa. Jes, i prezadno. Dakle, da. Zaista dobar izbor. Prva liga. Kvalitetnu hranu jeste traži, ali ja kako vidim prema moju hranu, kako jedu ovaj hrane, krave, tako i ova, ne, nešto posebno. Ali kad bi jela koncentrovanu hranu, silažnu hranu, sigurno bi bolje bilo. Interesovanje stočara je veliko, zbog čega će i otvaranje konkursnih prijava biti javno. Svi koji se prijave moraju da ispune neke osnovne uslove. Uslov da bi neko mogao da konkuriše i da participira za dodelu 44 ženskih teladi je da prvo ima registrovano poljoprivredno gazdinstvo, da ima minimum jedno grlo u vlasništvu, znači prilikom konkursa će priložiti dokaz, to je pasoš, da ima adekvatne uslove za negu i smeštaj, znači za što se tiče negi i smeštaja, da ima adekvatnu staju i za ishranu, to je da posjeduje parcele sa kojima, sa kojih može da ubire letinu i hranu koju sam može da proizvede i naravno da ima uslove i da nabavi koncentrat i da ta grla budu adekvatno hranjena. Rok za podnošenje prijava gradskoj upravi je 8 dana. Javno otvaranje ponuda biće 1. februara. Odluka o izboru stočara koji će dobiti telad biće objavljena u roku od 8 dana.